Hoćeš još? Hoćeš? Hoćeš? Pa na dve pobjede. Ti bi sad revanš. Koja Grkinja? Elma, hvala Elma. Elma, hvala. Dragana. User, vidi, objasnio si. Ja se gasim na razlici od 200k, znači 704k, kad budem imao 40k i onda kad sutra pokušavam loviti, ali opet će mi on bježati. Pa ne znam šta da snajpam, mislim da bi ovo stigao. Da. User, hvala ti puno. Hoćeš još? Hoćeš? Pa na dve pobjede. Ti bi sad revanš. Koji si ti fiče na tabeli, pitaju ovdje? Treći. O Bože. Dobro ljudi. Što praviš, Jelena? Malo svega. Pa što si kupila lep hleb, vidim odmah da je dobar. Lebac. Stotka za tebe, Andrija. Za tebe nikakav problem, brat. Nikakav problem. Stotku ide za tebe, baganica. Čemu baš 4 ruže nam trebaju. 4 ruže. Prasica, Elma, Dragana, Pandora, Pumat, puta 3 ljudi. Đorđe, Tea, Perac. Elma, hvala Elmice, Tea Bergman, hvala. Jebate. Boga mi je lavu krenuo žestoko. Krenuo je lavu žestoko. Šta je sad ovo? Ljudi, ugasio se nešto, Filip, nije do mene, stvarno.